Još jedna teška saobraćajna nesreća dogodila se na autoputu Miloš Veliki, kod isključenja za Ljig u pravcu Beograda. Silovit sudar dva putnička vozila dogodio se na samoj petlji kod isključenja za Ljig. Automobili stoje poprečeni u sporoj traci, dok ih ostala putnička vozila obilaze brzom trakom. U ovom udesu povređena je jedna osoba. Teretni saobraćaj zbog novo nastalog udesa preusmerava se na Ibarsku magistralu. Pripadnici saobraćajne policije utvrdit će sve okolnosti pod kojima je došlo do ovog udesa.